Aj prema meni malo. Rade, kako sunce, neće ništa. Da. Tvoje. Polako. Da smo rekli tu glava jako. Leđna linija je dobra. Vodovi stavovi korektni. Rep nešto duži. Evo dođemo. Nešto
Vidite ovaj prvi pas, snažne konstitucije, dosta u hodu, rep noše preko lednje linije. Nije to... Pa dobro, slušaj, sad vidite, to su mladi psi, malo su možda izbunjeni ovom podlogom, jer oni su svi naučili u šumi da šetaju. Evo drugog psa, lepo očišćen, glava u tipu, evo ponekad malo ovaj rep počne da sponosi stranu. Evo trećeg psa, malo nedovoljno očišćen. Rep nešto duži, na gornjoj granici visine. Sačekaj kolega, malo samo da kolega predi. Ovako je raspet, prvak razla, mladnik je Prvak veze na mladi. Evo ova dva. Evo ima, ali 4, 7, 3, 4. 4, 7, 4. 4, 7, 4. Zubalo potpuno i makrzasto. Zubalo potpuno i makrzasto. Zubalo potpuno i makrzasto, ledna linija ravna. Stavovi normalni.
Hajde još jedan krug samo da im se... Mašina deluje. Obaveštenje za izgledače. Kod ringa broj 12 možete se sve prijaviti za prvu međunarodnu izradu pasa svih rasa Čačin Zaječar 2009. godine koja će se održati 5. aprila u Zaječaru. Znači ring broj 12 gdje se javljaju možete podići prijave i prijaviti svoje pse. Ja kad sam mi prodaj, kaže, pa nije moj, rekao se to celo nije prodaj. Sve, tako se. Ovdje je stao i direktno. Rep pravilno usađen i dobro nošen. Konje je dobro očišćena, jedina je zamerka što je malo duži rez. Kulja broj 2, lepo odegovana, zamerka moja konje je nešto duži. Duže ovo, sam te malo. Ovo ne priliči, to je dosta dugo uvo. Lepo očišćena, malo nema živokrosti u vodu, ona ima i malo leđnu liniju, ulegnutu, rep je nešto no... Hajde vi pređite malo ispred. Dajte malo. Ove prve koje rekao sam, mana je samo to nešto duži rek. Od
reprezentuje mnogo, jer se kon meni ne sviđa uopšte danas. Od ove treće koje je rekao sam ovo. Hvala Bojoviću, hvala. Ali dalje ste sve. Hoće da bude malo bolje da hoda. Dajte malo. Da prekidamo mi. Ovo je danas bravo. Gvozdenović Sretko, selo Joševik, Zvečan, Kosovo i Metohija.